Za studente Visoke tehnološke škole u Aranđelovcu nekoliko smerova danas obuhvaćeno, ugostiteljstvo, turizam, gastronomija, svi imaju zajednički cilj. Biće održana jedna specifična prezentacija. Sa nama je Goran Kijanović koji će nam objasniti više o tome kako je zamišljen današnji dan. No, samo da napomenemo pre toga da je zbog bezbednosti učenika, ako znamo da pandemija COVID-19 još uvek nije završena na prvom mestu u ovoj školi i da su bili onemogućeni da posete firme, da posete velike kompanije, hotele, ugostiteljske objekte, škola je našla način da na bezbedan način njihovi đaci nauče ono što im je potrebno na praktičan način. Gorane, kako je zamišljena današnja prezentacija i koji je cilj današnje prezentacije? Prvo, kao što ste već rekli, zbog bezbednosti i zbog COVID-a, tim profesora na čelu sa Anom Dukić, Nemanjom Filipovićem i Igorom Stojanovićem su osmislili program. To je petodnevni, da kažemo, program i svaki dan sadrži nešto drugačije. Ponedeljak je juče održana prva prezentacija i to su bila pravila i procedure rada u hotelijerstvu i recimo obuhvaćen nekim delom turizma. Današnji dan je zamišljen tako da radimo enogastronomski deo ili da radimo prezentaciju nekih vinarija, tako da sad za nekih 15 minuta imat ćemo prezentaciju vinarije Tarpoš, a negde oko 11 nova vinarija koja se otvara u Raniloviću, vinarija Iden ili kako ćemo naši će zvati uvek Eden, biće prezentacija te vinarije u 11 sati. Sredu smo ostavili za kulinarske atrakcije, da kažemo, i neki fine dining, a četvrtak će biti za koktele i za barski deo. Petak je ostao dan da se sumiraju utisci, da studenti naprave svoj CV i da imaju neki vid kako će krenuti svoju karijeru. Ipak, ovo sve budući menadžeri, i mi treba da im prenesemo naše iskustvo. Ja kao sertifikovani somelijer bavim se već 10 godina tim poslom i proveo sam zadnjih 10 godina na prekookeanskim rodovima. Tako da ja s moje strane ću pokušati da prenesem svoje iskustvo kako se to radi u svetu. Ne ono što sam ja izmislio, nego što su već neki ljudi odavno napisali i osmislili. Tako da ću ja preneti neka svoja znanja i svoje programe i svoje iskustva. Ostale kolege će odraditi neki svoj deo posla. Danas imamo, da kažem, dva predavača, sutra ćemo imati još jednog predavača. U sredu će nas posjetiti restoran Belađa i uživo će spremati hranu ovde za studente, tako da mogu da osete taj fine dining restorana. U četvrtak će dolaziti iz našeg poznatog kafića koje je Kude, jedan od barmena, tako da ćemo praviti neke koktele. Gorane, imam još jedno pitanje vezano za samu prezentaciju. Oni će, pretpostavljam, pažljivo slušati doživljena i proživljena iskustva, naučena i stečena znanja. Da li mogu da postavljaju pitanje, da li je sve interaktivno zamišljeno? Pa ovako, sve je interaktivno zamišljeno. Evo, juče, taj prvi dan, kompletan trening smo obavili da je bila interakcija, naravno uz bezbednost i distancu, ali studenti su učestvovali u kompletnom programu. Tako da danas, kao drugi dan, dok budemo prezentovali vinarija, mi ćemo raditi i somelijerski deo posla, tako da ćemo dekantirati neka vina, učiti pravilan servis, otvaranje i posluživanje vina. Tako da isto u trećem danu ćemo raditi pravilan servis hrane i pravilno posluživanje. I isto tako oni mogu da probaju, da testiraju, da oni učestvuju u svemu tome. Nije cilj da ja njima samo pokažem, nego je moj cilj da ja njih naučim da oni to rade pravilno i onako kako je zamišljeno u ugostiteljstvu. Nećemo da krademo zanat somelijera za naše gledaoce, samo malo nekih detalja. Koje su to pravila koje se najčešće krše u Šumadiji, a koja su to pravila koje možda poštujemo? Pa znate kako, što se tiče Šumadije, mi se vrlo brzo razvijamo i već sada imamo, ja mislim da u Srbiji smo najjači što se tiče vinarija i naš vinski turizam se vrlo brzo razvija. Tako da mi u suštini ne kršimo mnogo pravila,
i sve više i više ulazimo u taj vinski svet, to jest vraćamo se vinsku svetu, ali kad pogledamo Aranđelovac kao grad, je imao nekada najrazvijeniji vinski turizam, počeo od naše banjalučke zadruge, koja je radila od početka ovog veka sve do rata, drugog svetskog rata, kada je zatvorena. Znamo da je i sam kralj dolazio u zadrugu da prerađuje vina, dok ga okolnosti nisu sprečile, pa je on sve vremena otvorio svoju vinariju. Tako da smo mi poznati, imamo tradiciju i sada samo treba da nastavimo što se toga tiče. Da nastavimo što se tiče vinskog turizma i samog tog vinskog sveta, a somelijer je ipak jedno zanimanje koje treba da prenesemo mlađima i treba nam što više somelijera i što više iskusnih ugostitelja. Jer ipak smo mi turistički grad. Upravo je to bilo i naredno pitanje. Kao somelijera recite nam kakav je kvalitet robe, a kao neko koji ima dugo godina iskustva recite nam kakav je kvalitet usluge. Pa znate kako, što se tiče kvaliteta vina kod nas, mi imamo izuzetno kvalitetna vina i samim tim što se iz dana u dan otvaraju se više i više vinarija, to je dobro zbog svih nas, jer to je zdrava konkurencija, tako da se radi sve više i više na kvalitetu. Što se tiče usluge, to se menja iz godine u godinu, evo vidite sama ova zadnja godina, ljudi su iz ugostiteljstva izgubili poslove i bili su prinuđeni da promene poslove, da promene svoje profesije. Tako da mi smo izgubili dosta ugostitelja, a prilično izgubili smo dosta ugostitelja i vidim da mladi uopšte nisu više ni zainteresovani za taj vid ugostiteljstva. Tako da mi u budućnosti moramo da radimo mnogo više na našem servisu i na usluzi. A što se tiče Aranđelovca kao Aranđelovca, mi smo ipak turistički grad, nismo toliko industrijski i menjamo se, idemo ka tome da smo turistički grad i mi ćemo opet biti to omnemsko mesto grada Beograda i ja mislim da se za narednih 5 godina Aranđelovca drastično promeniti što se tiče turizma i ugostiteljstva. Ja se nadam da će se svi hoteli otvoriti napokon i da će se neki novi hoteli izgraditi i nama treba sve više iskusnih ugostitelja i mislim da je škola pravo mesto, dakle treba početi sve to.